kao u fazonu treba te tvoje fore kao u fazonu zaboravi. Ma bolje bre uvo. Za tebe ništa loše nisam rekla. Pa sam ja rekla nešto za tebe loše. Kad budeš izašla. Ja sam ja rekla se već treći put. Komentarišem to. Ti mi se već pre treći put obraćaš drsko. Dobro, znači, ja ne obraćam treći put. Dobro, dobro. Razumeš? To je bilo, to je bilo, Maja. Moji tripova se. Filip i Iva najnormalnije pričali. Ja sedala tu pored i oni kao, nema su spomenuli u nekoj temi, nigde veze, nemam pojma. Ajde, samo prestani, se kupira. Mene boli kurac, jel mi se obraćaju bre? Ja nisam budala, ja sam videla večeras neke stvari. Koliko stvari sam prečutala i kolike stvari ja vidim, a drugi ne vide. Onda sam rekla, Ma vide svi, Jelena, vide svi, ali svi ne žele reći, kao što ti neke stvari ne želiš reći. Mi vidimo svi to, da, ja sam je rekla u kupatilo jedno jutro, da. To je jedan dan. Ja vidim sve, samo što neki ne žele reći. I onda sam rekla, evo, na primjer, razumem i tebe, rekla sam mu, ja kapiram da ti vidiš neke stvari koje mi ne vidimo. Ništa, kunem ti se, ništa nikom stran, ništa okay, nisam loše rekla, okay, veri. Ja nisam tu ništa reagirala, nego baš što se... Ja sam sebele čula šta mi se priča. Ma ništa loše, bre, nije... Ja sam pitala što se priča, oni spominjaju Janjuša, tu je ona Janjuš i... Ne, rekao sam za... Ja sam razumela da sam moja obraz komentarica, evo pitaj ga da li da sam tako... Da sam tako jedna rečenica, ne poveze da nisam. Dobro, okej. Ja ne želim više uopšte da budem deo te teme, meni je luka od toga. Janjuš nije zanimala, to je to, to, ništa više. Ništa, ništa majke. Ote, Janjuš, jedna rečenica spomenu. Dobro, nebitno! Pričali smo inače, on je meni rekao kao vidit ćeš tako neke stvari kad izađeš, koliko da, neke stvari... Da, neka je sam začarala, neki bio sam rekao, da. Vidit ćeš te kad izađeš. O tome, generalno. Ja sam rekla, razočarala sam se mnoge ljude. Ja sam rekao, on je rekao, vidit ćeš kad izađeš, či ta tema, ništa... Onda smo rekli, ja sam mu rekao onda, kapiram da za neke stvari ne iznosiš mišljenja, a imaš, znači, najnormalnija priča. Da, ja isto imam mnogo mišljenja, a ne iznosim. I to je ono što ja kažem, mnoge stvari vidi sam akter priče, a drugi ne vide. I onda moraš da nosiš to na svojim leđima i tako je, jebi. Okej, sad. Za sve pričam, za sve situacije. Znaš, i onda smo pričali o tome kako ljudi koji su u vezi, ja sam pričao, on je više čuto, kako ljudi koji su u vezi ne vide generalno ko je njihov problem, nego vide bolje posmatrači. Zato što posmatrači nemaju emocije ka tim ljudima, nego, znaš... Nego akteri imaju jedino emocije. Akteri reaguju emocijama i onda ne mogu realno da gledaju. Da, kapiram. Ništa majke, mi nikog nismo ni za koga ništa loše, ništa. Ne, ja nisam ljubomorna, ni malo. Ne, vjerujem, nikad nisam ja ljubomorna. Nego sam samo čisto pitala, nešto meni zamira glupe situacije. Jedino kad sam tebe pomenula, eto, izvala za diva, za igru, rekla sam koliko ode meni, a ništa negativno, opet mi je to pozitivno. Da, meni je simpatično. Gledaj, ja sam njega samo pitala što je pričao s tobom toliko, kad on meni zamira banalne situacije. Samo sam ja njemu htjela dokazati kako to izgleda, kapiraš? I onda meni počeo prepričavati vaš razgovor. Gdje si ti rekao da ja nemam ritma? Ovdje, pa tebi sam da znam, rekao sam mini. Ali nisi mi rekao da ja nemam ritma. Ali... Rekao je da igraš sve isto sve, pa daj. Da, rekao si da nemam ritma. Jesi kako nemam ritma? Rekao sam ovako, vidi. Ti si došla, ja sam rekla, Šemsa, Nikolija, Ceca, ona igra isto. Da, to je da. Ali meni je ti simpatič, ima, ako hoćeš meri na priže. Okej, znam. Rekao sam, koliko ne može da uhvati ritam uz pesmu. E, ali ovo meni je rekao da nemam ritma, ti mi to nisi rekla, na primjer. Ja imam ritam, ako neko ima ritma, ja imam ritma. Ne imaš, Iva. I te kako ima? Pa dobro, evo, Jelena, ako hoćeš, ti jednako pjevaš isto. Ja! Me drži bez obruža. Eto, pa nisam pjevaš. Ali ovako, ti ovako, gledaj. Pa bolje tako nego... A nije, ja baš imam ovako. Pa eto. Pa, ne, ne si bez obrazna. Pa nisam bez obrazna. Sad sam realna, već kad kažeš... A to ništa nije, ja to strašno. Pa nije, ali nije ni ovo strašno da kažem da imam ritma. Nije, meni je simpatično, kunem ti se simpatično. Pa dobro, kažem ti, imam ritma, ne te kako. Iva, vidi, kunem ti se simpatično. Da, ništa lo. Evo, da je loše, reka bi nekom drugom, ne bi reka njemu. Razumem? Dobro, okej, samo vraćam. Ti si ovako... A to je meni i
mene hikat i tako me... Pa okej, ja prihvatam. Moja sestra, na primjer, koja je u fazonu Nikolije, ona u secu igra ovako. Ja je uvijek sprdom na taj račun, nebitno. Znači, vero mi simpatično. Ako hoćeš, ako nećeš... Ne, nisam ja, vjero mi. Ja da sam htjela da kažem loše, ja bih rekla, ne znam, drugaricama, ne bih rekla nje. Ja nemam dozu neke netrpeljivosti prema tebi, apsolutno nikakve. Niti ja tebe gledam kao neku kretnu. Ne, niti kao... Nemam tu prema tebe nikakvu. Ja sam ne treba. Uvijek sam te gotivila. Ti si uvijek za draga. Ja Filipa gotivim i volim sina. Pričam i on je meni po meni jako bistar i normalno. Jesa, loči ko je rekao da je zaljubljen u tebe, iako on možda to sad nije mislio. Neko ko je malo neprimjereno da on sam provodi vrijeme, a meni zamjera neke banalne situacije. Ali sad je prošlo vrijeme, Iva. A nema veze. I prošlo vrijeme prije par sekunde, razumiješ? Ali kad mi zamjera neke banalne situacije, a s nekim na kog je rekao, ustao gdje je rekao da je zaljubljen, a kaže da nije mislio, neko koji je malo neprimjeren, razumiješ? Dobro, okej, razumijem, ali mi je iskreno... Ako Bože, gato si Olja Mijatović. Iskreno, ja njega baš gotivim. Znaš, bilo... Znam da kad ti gotaš, ti nemaš veze s tim. Ja to znam. I ja sam ali ovo je trebao malo da ovo ti kažeš. Evo, sve do ovog trenutka, da li sam ikad ja nešto... Ne. Ne ti, ja sam tu ništa ne okrivljam. Ni on, veruj mi. Nego samo, sad kapiram, prošle vreme, ti si u glavi čista, bistra, razumeš, znaš kako stoje stvari, tako da nema potrebe se tripuješ. Da pazim, ja ću ostanem sa Filipom. Ne tripujem se, ja sam zapitala... Ja gotivim pa ja gotivim. Ja sam zapitala kako bi ti izgledala da ja, na primjer, Banetu sam rekla da sam zaljubljena i onda pričam s tim pol sata. Razumiješ, šta za utvrdila situacija? Ono je bilo pre tebe. Čekaj, okej. Jasno. A ovo me izabere banalne situacije. To je to. Ali ja ti ne zameram zbog toga, nego zbog nekih drugih stvari, znaš... A da, zbog mene, ajde, okej. Ne zbog tebe. A da, zbog pere džuke, laze. Alo, ja sam za nju rekao to u novembru. Ma, sve je, da. Sad je maj. Pa ti si rekao to u decembru, jer kao si mi rekao da nisi uopće bio zaljubljen u nju. A dobro, ne, to je bilo sa smajbeni, majko. Uopće nebitno. Kažem ti, kako mi to izgleda da si mi ja rekao u decembru, i pričam s tim pol sata, a ne znaš o čemu smo pričali, evo, na primjer, samo je to tebi izgledalo, ona razumije. Nema se sad se glupo, smajke mi, majke. Ne sažemo, samo razgovaramo. Ja da osjećam nešto, ja ne bi bila tu, zato što ja ne joj gotim kao druga. Ti nisi u pitanju, ti si svesta kako je meni, znaš kako je meni bilo teško palo kad je sam bila ta priča, jer je meni on, ja sam ga gotivila kao... A nije tebi da to, tebi je teško palo zbog Ivane, jer si ti s tim bila ovakva. I zbog njega, jer sam njega vola kao najboljeg druga, ono, on je meni, i to ću uvek tako,